Nikol, da li razumeš zašto sam ovde? Ne, mamice, ne razumem šta sam ponovo pogrešila. A u kuhinji si sve uradila na takav način da mi se čini da mi se rugaš ceo dan. Testiraš moje strpljenje, Nikol. Verovatno ću se udaljiti. A što ti stalno snimaš? Ne volim da me snimaju kad sam ljuta. Zašto stalno snimaš? Ne znam, jer danas radiš svakakve gluposti. Zašto mi se tvoja mama i ti stalno rugate? Može li mi neko od vas objasniti šta se danas dešava celog dana? Ženja, možeš li objasniti? Ne znam, Nikol, danas je nekako čudna, da budem iskren. Inače, danas sam želela da kupim novi sjaj za sebe, ali zbog svađe sa tobom plašila sam se da te pitam. Uradila si pravu stvar jer mi se rugaš. Ne, naravno da ne. Ne i još jednom ne. Nikakvog sjaja neće biti. Nikol, ti to nisi zaslužila. Čekaj, ne, jesi li joj rekla? Ne. Da li se šališ? Naravno da ne. Naravno da ne, ženja, tako je, moram da uradim više. To je to, otišla sam. Nikol, po poslednji put čistim kuhinju. Važi, mama, dobro. Jesi li razumela? Ne, to danas znači da. Ne bih se toliko radovao na tvom mestu jer će znati šta si kupila. Imaće transakciju, a onda, ne znam, u poređenju s ovim sjajem, tvoja kuhinja je bila dečija igra.